Šta možeš biti broju jedan? Mogu biti ja, jež, ha. Šta možeš biti broju dva? Mogu biti patkica, kva. Šta možeš biti broju tri? Mogu biti ja, leptirić. Šta možeš biti broju četiri? Mogu biti ja, golubica. Šta možeš biti broju pet? Mogu biti ja, lav, ha. Šta možeš biti broju šest? Mogu biti sova, ja, Šta možeš biti broju sedam? Mogu biti ja, dinosaurus, pam, param. Šta možeš biti broju osam? Mogu biti ja, vilin konjic. Šta možeš biti broju devet? Slon, mogu biti ja, pam,